komunalna policija zajedno sa ekološkom inspekcijom i Zavodom za javno zdravlje je izašla na lice mesta. Zavod za javno zdravlje je izvršio uzorkovanje vode. Više desetina kilograma ribe je ovom prilikom, nažalost, bio je pomor ribe praktično i opšte zagađenje sliva reke koja se tu nalazi. Komunalna policija izašla na lice mesta, iniciraće se prekršajni postupak, izvršili smo snimanje terena i zajedno sa ekološkom inspekcijom i Zavodom za javno zdravlje bit će podneta i krivična prijava protiv počinioca kada se utvrdi na koji način je došlo do ovog zagađenja reke.